i daljina nas ne razdvaja. Jedna škola kao jedna porodica. Zato smo i mi iz Daličenja opet tu. A mi smo porasli do petog razreda i u prethodne 4 godine smo zajedno rasli, bili jedna porodica, jer smo davali podršku jedni drugima, kada smo imali probleme, kada smo imali poteškoće, kada smo plakali, kada smo se sekirali, mi smo naučili da podremo jedne druge, naučili šta je daljina i naučili kako treba da budemo podrška uvek onima koji su nam najbliži, a to smo mi u našem udeljenju. Ja sam sigurna da ćemo mi biti uspešni i u 5. razredu. Hvala vam svima. Da nije bilo vas i vaše ogromne ljubavi prema deci, vaše velikog strpljenja i naravno naše međusobno saradnje, ne bi imali ove Marušane danas koji rastu u velike ljude. Znam da ih zadacima trebamo, ali mi ih i obožavamo. Znamo da ih kritikujemo, ali na kraju godine ih knjigom podlikujemo i tako jednog dana oni postanu ponosni na sebe, mi ponosni na njih, a mi ponosni na sve vas. Jer mi ostavimo da vas pamtimo, nižemo uspomene. Znamo da vi strepite kad upišete dete u školu, jer malo je, nejako, ne poznaje nas. Nema znanja. Mami tek na smjenicu stanu kao